To je ta limuzina. Evo ovako, dobrodošli u moj novi video. Dugo mi nije bilo, dugo nisam snimao. Jebi ga, radilo se. Ček sad onda upalim. Može, idemo. Kao Maraš u južnom vetru, u rikvrt. I evo me, idemo u prodavnicu, idemo da kupimo loptu za košarku. Inače, ovo je moj prvi vlog, tako da ono, ne znam kakav će biti. Inače, dugo nisam snimao, tako da od sad će biti, obećavam, od sad će biti puno videoklipova, tako da stay tuned. Bože, šta sam rekao, moram stati, udarit ću ove ljude. Izvolite, izvolite, ženo, slobodno, slobodno pređite. Bože, sačuvaj. Malo je zeznato pričati dok voziš, zato što treba koncentracije na vožnju. Ali nama, profesionalnim vozačima, to nije nikakav problem. Evo me, stigao sam ispred jednog tržnog centra, da ga ne reklamiram, stavit ću masku, jer je obavezno, jebi ga, pa se vidimo unutra. Kao, vidimo se unutra, on već snima kako je napolju, razumeš, nije ni ušao u prodavnicu, već snima. Ali ne veze, kako se zove, prvi vlog je, šta da radim, šta da kažem, nemam pojma, ono. Još kao neka profesionalna kamerica, zezanje. Evo me unutra, nemam pojma gdje treba da idem, ali kako se zove. Tu bi negdje trebalo da je, samo ne znam da li radi, vidjet ćemo. Ne znam da li unutra smije da snima, tako da ako ne bude bio nastavak ovog snimka, vidjet ćete me napolju sa loptom. Evo me, tu sam. Mogu bi uzeti neku od ovih lopti. Kupio sam loptu. Tako da sad idemo na basket. Au, brate mili, prokuo sam ispod ove maske. Uzeo sam loptu, tako da sad idem na basket. Idem samo po Luku, zato što Luka opklade u pitanju treba da izgubi. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti sa time. Ako se ne vidimo, onda se vidimo. Gde mi je ključ? Pa majko božija. Ajde. Opa. Šta je ovo? Čekaj da se pozicioniram negde. Samo sekundu. Znači nikada ne ostavite loptu da nije vezana. Prvo pravilo. E, tako. Nisam ništa snimio, ali ste skontali. Evo ga, da je vezana. Znači, idemo da igramo sa crncima basketa. Malo da ih naučimo. Brati, javi se, bit ćeš... A cenzuri sad ću te. Oj, što se stidi za YouTube-a malo? I naravno, moj brat pobednik, da ga vidite svi u klipu će biti. Pobednik. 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 Gledaj za kucavanje, sim gdje što. Ajde za kucavanje jedno. Odlično za kucavanje. Vrhunsko. Nekad je mogo alijupa, sad ništa. Sad jedno za kucavanje sa GoPro. Ajde stiži se ovdje. Čekaj da im da li mogu. Ali sve i dalje ruku. A možeš da skočiš, Miloše? Ajde snime kako skačem, stani. Da. Oh my god. Lihra možda zakuca 2-10. Ja sam bar dao koš. Jebim ti loptu kad sam je kupio. Šta da snimim? A daleko si. Izgubio sam obje partije, prvu sam izgubio. Koliko sam prvu izgubio? Koliko? 21-16. A drugu? 22-20.
ajde dok se ja odmaram da vi pogledate kako sam sredio kočnice na autu. Ajde, daj još jedan da provam, brzo. Ajde. Ko je kamenac? Joj, idemo kući. Ajde, Luka, jednu za kraj da se ispišeš. Ajde, ajde. E, tako dok se on ispiše, da ja odam kući. Jako smo bili umorni, tako da sam zaborio da odjavim moje video. Ne znam šta bih rekao, izgubio sam obe partije, izgubio sam 2-0. Izgleda sam ispao iz ritma skroz, mada mogu reći da Luka dobro igra. Šalim se, tuko me kao majmuna, nije dao. Šta ja pričam za ovaj video, za malu banderu da udarim. Nadam se da ste uživali, ovo je bio jedan od mojih prvih vlogova. Koji će biti stalno, kontam da se kanal bazira na tome, kao ono vlogovi, kao neki reality show, kao zapi i cenzuriši to. Ovo je tako da, ne znam, preumoran sam, izveo sam bakije u šetnju. Bak, hoćemo kući, jel dosta? Ajde idemo kući, ajde. Čak i on umora, ne može da ide, sve me boli, bole me leđe, bole me noge od basketa, igrali smo na onom betonu. A Luka je ostao kući, on nije mogu ni da izađe sa mnom da igra, tako da, znate koliko je onda sati. Ne znam šta bi još rekao, nadam se da ste uživali, obavezno stavite taj like, subscribeujte se, shareujte video, a mi se vidimo u nekom od narednih vlogova. Veliki pozdrav. Ajde, bak, kaki, da idemo kući, ajde. Ajde, kaki.